što je možda novo u odnosu na kolegijum od prošle nedelje je što možemo da kažemo da smo još jedno selo što se tiče vodosnabdevanja rešili, to je selo Nišar. To je selo takođe koje nije imalo dugo vremena pravilno i uredno vodosnabdevanje i od trenutka kad je naš vodovod sklopio neku vrstu dogovora sa mesnom zajednicom, urađeno je dosta toga, urađeni su i vodomeri, i mreža je popravljena, i kaptaža, i sada sve kuće u selu imaju vodu. U nekom narednom periodu nam je u planu da rešimo i male probleme koje selo Petrovac ima, i jedno od većih sela koje će ostati za rešavanje jeste Jalbotin. Posle toga možemo da kažemo zaista da 99% stanovnika na teritoriji celog grada imaju uredno vodosnabdevanje. Ono što je takođe dobra informacija je da smo imali sastanak u Kancelariji za javna ulaganja i na dobrom putu smo da obezbedimo finansiranje za promenu čitave vodovodne mreže od Krupca do Berilovca, to je nekde oko 8 km. Trebalo bi da se promeni azbestna mreža i to je posao vredan 2 miliona evra. Ja se zaista nadam da ćemo taj novac obezbediti od Kancelarije za javna ulaganja. Dosta važan posao jer dobar deo grada se snabdeva iz crpne stanice Berilovac, 270 litara vode u sekundi tamo treba da bude isporučivano.